Eto, ja znam se da mi je krenula voda na usta, sad ću vam tek krenuti voda na usta, kad vidite ovo dvoje predivnih, meni predragih ljudi. One se već uslikale 154 puta, ko zna gdje smo sve zaustile, završili ovaj, u sekundi. On ovako, on gleda samo i ne može jedan da vjeruje, nema sekunde i privatnosti, ali sekunde ne, jer je non stop to. Vesna Đugani, Đole Đugani. Dobro jutro, dobrodošli. Ćao, dobro jutro. Kako se pozdravljamo? Kako? Normalno, bo. Taj ran. Kako si? Dobro sam. Če, brat. Gdje ja da ti sedem? Ti, odi. Izvolite, ima tu odgovara. Uj, fino. Još dobro, što malo vode? Hoću vodu. O, to, ne. Slamčikim za sebe. Sportski, izvoli. Odmah sam otvorila za školu nešto. Za školu? Odmah sam otvorila aplikaciju za školu. Domaći me čeka kad završim. Dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Dobro jutro. Ja sam super, ali vidiš i sam kako ovaj prolazi svaka sekunda, vrate, gdje ulaziš, izlaziš, ona samo snima. Pa neki put i kada krenem da kažem nešto što ne bi trebalo da se snima, kao si ovo snimila. Ču, jesu. Ne brini. A gotovo, recimo, otišu ajde, ceo svet video. Pozdrav za Kanadu, za Ameriku. E, izgledate odlično. Majke moje, svjetski ste par. Hvala. Majke moje. Hvala puno. I divni ste, i radite, vrti, mislim, sad ono, ali vi niste stajali do marta prošle godine. Nema vas uopšte, ono, evo, nedavno smo se vidjeli u subotu. Ali vas u principu nema. Radili ste, vrtite, i to je najbolja stvar koja je mogla, i ono, ne da vam zavidim, nego sjajno je kad dođeš na taj nivo, u takvu mogućnost da nemaš potrebe da recimo vi iz vanjske branše i recimo Baja, Nedeljko, Bajić, Baja, frajer, ja rijetko ga vidiš. Ja bih spomenula i svoje... Vas, ono, vidi da. Vrlo rijetko, a ono... Gospodin čovjek, gospodin. Je, on, ozbiljen, da. Ali to je ta, sad ono, drugačiji muški žanr. Treba održati jedan nivo koji, ono, onako kako si osmislio karijeru i radiš onako kako tebi odgovara, a opet ne ideš negdje pod, znaš, u neku priču, nekog lobija, nečega, nego si održao neku svoju priču i to kvalitetno gura, što je onda prava stvar. Ima na estradi dosta takvih, a ja bi to ima, isto... Ima, naravno, da i ne spominjem. Osim, recimo, Baje, tu bi istako mog drugara Mileta Kitića, koji ima isto taj... Manje više, ima, ima dosta. Čolu, da ne spominjem, on je broj jedan za mene. Čola, pa svi onda ostali i tako. Ima ih dosta, sad ne bih da... Jer pre neki dan nešto sam pričao... Ako krenemo da nabrajamo, pa sigurno ćemo nekoga da zaboravimo. Jednog samo zaboraviš, gotov si onda. Da ne, naravno, nećemo. Zavid, meni pade na pamet, ono, Baja prođe, ko zna, ali ima, naravno da ima. Baja, pravi gospodin, to se vidi na nastupima. On je čovjek koji kontroliše stvari, što se meni dopada, takav sam ja. Onda kad vidim da kontroliše, u smislu kontrole onoga što radi, da mu ništa ne... iscuri, a da nije dobro. Znaš, to je dobro. Da. On, Merlin, znači oni dolaze na probu, gledaju svaki ono zvuk, scena, da, sve. I to je jako bitno da bi čovjek bio kvalitetan. A profesionalac. Tako je. Tako vas dvoje ste ukrep svadati u tu grupu ljudi. Kako si ti, šta ima novo? Šta ja, dobar, evo, tri par dana nisam se vidio već dva dana. Da. Ono je ozbiljan posao. Utisci su, da slegli su se sada malo, ali baš sam bila umorna posla onog. Ne umorna, ne. Znači, Dušica ima rak tabana, ona ništa. Znači, to bi daleko bila. Publika ne zna, vidim da je kritiku ispod u komentarima, ali ona je zapravo imala stvarno problem da stoji. Što ste kritikovali? Pa nešto sad već, što je sela, što nije ustala, što nije rekla, što je rekla. A ne, ma ja, nemaš, mislim, ono je koliko, od kad smo mi bili, od 10 do 5. Od 10 do 5 ujutro, da. A Valjana bi, žena zna. Ja sam rekla, Đole, tu, mi smo otišli na nas. Meni su noge otpale, mislim, sedela. A ja sam sedela, mi smo sedela, ali ja sam se ukočila. Meni su se, stomak mi se zavezao, malte ne. Znači, imam upalu mišića, ja nisam ni stajala, ni igrala. Imam upalu mišića. Jer sam sve vreme bila ovako stegnuta, ne smam se pomerim, zvučnik, ovi, znaš, svašta nešto. Pa vjerojatno si primetio, ja sam prvi put u žiriju za nešto. Jer koliko puta su me zvali ranije, ja samo ono, čim kažem nekom organizatoru, nekome, okej, treba da pitam Vesnu da li imamo vremena, deca, znate, problem, da vidimo, da nađem kućna pomoćnica, da li ima vremena. Sigurno znaju da ih odbijam. Tako da sam prvi put pristao jer vidio sam da je bila frka, a sem toga to je bila ona priča o plesu, pa glupo da odbijam. Naravno, što je tvoja branša. Jer to je branša, mislim, u takvom slučaju. Pa ja smatram da je to bilo pravo mjesto gdje mi treba da se... Ali je bilo teško. Znači, teško je sedjeti toliko dugo. Dobro večer. Dobro večer, da. Na kraju ste završile dobro jutro, sad ćete da bude hvala. Da, i lako noć. Ne, dobro večer je počela fora onog momenta, jer ja sam, meni je bio toliko jak,
da kada krene muzika i njihova najava, to je bilo ono ubijanje, i onda sklonim to. A ne znam kad će nekoga ti da pitaš neko, ajde Džani ti ili slaži ili neko. I ono kao krenem, mislio sam da mene gledate kao Džole i ja kao krenem, a ono vidim da priča neko drugi i rekao mora da stavim ipak jer. I onda ti je krenulo dobro reći. Dobro. Kako ste, šta radite? Pa dobro smo, odlično smo. Imamo nikad više obaveza. Znači, možda mi ne idemo da radimo na nastupe, ali kako je krenula korona, mi smo, da, cijela ova situacija, tako smo se mi, ja sam se samo prebacila, sam se pripremila u ranije, znala sam da će otprilike da krene ovakva nekakva priča, neki scenarij ovakav, i onda sam se pripremila i nikad više obaveza. Nikad više posla. Sada sam se posvetila vama, televiziji, gostovanjima, mojim društvenim mrežama, interakciji sa publikom. Za neke stvari stvarno nisam pre imala vremena. Baš zbog toga, to svaki vikend putovanja, radna nedelja s decom. Ja bih pre rekao da se više posvetio, ja se ću kontrat idem. Više se posvetila... To je ta ljubav, to je taj pad. Ne, nema veze sa ljubavlju, nego više se posvetila sebi zapravo. Pronašla je sebe, a to je onaj nivo gde čovek kada stihijski radi određene stvari, ono da radi kao nastupi svaki vikend, rada ono ovo, nije se posvetila sebi, nije pronašla sebe zapravo i ono što nju čini zadovoljno. A meni moj posao. A u ovom poslu, u ovom sada periodu je zapravo pronašla sebe i počela da radi to što radi i sad je srećna i zadovoljna. Mada, jeste ona bila srećna i zadovoljna sa tim nastupima samo, ali nije to bilo 100% tog nekog, ajde kajem, unutrašnje zadovoljstvo. Nije bila cao, ovo je jedno, naravno da se što prije vrate ponovo klubovi, klubing i ostalo. Ne, ovo je, cijelo svet je stao, World Entertainment, znači sve je stalo, znači apsolutno, ne mislim ja sam ovde nama lokalno Balkan. Znaš, pa mi žalimo što, ne znam, dijaspora ne može da dođe rodbinu da vidi, nego i da se vesele, da se grle, da prave veselja. Ovo je cijel svet stao, nigde nema ni džez festivala, ni tekova. Ali u principu, možda je to ta jedna, u principu to je možda ona trešnica na torti, jel? Jeste, pa vidi, ja sam neko koji iz svake situacije želi da nauči nešto novo i nešto pozitivno da izvuče i da se bukvalno svaki put adaptiram na svakakvu situaciju. Znači, nema tu sada, jao, šta ćemo? Da. Šta ćemo? Idemo, brate, glavom kroz zid, borimo, nešto ćemo i za smisli. Dobro, mi idemo kratko na EPP, moramo opet, nema to se zakuhalo, ti ide EPP, to gleda, nema, samo što kod nas ne treba, ona Pinku doživotno. Nego mi to pupa, laganica, idemo EPP i malo da vidimo kako je to kraljica TikToka, znači ono... Gori. Sve, da, i Đole, mučenik koji, ne zna, koji je non stop u realitiju. Da. Ajmo, dobro jutro i dobro došli na Zrnjak. On je jedničak stvarno tako. Evo, mama, ovo ti je moja djevojka. Hi, my name is Jenny. Pa, sine, šta je ovo? Jenny, jel nisi mogla naći neku našu sa Balkana? What's she saying? What's she saying? Znaš ti pitu razvit? Znaš li počet, znaš li uopće šta je domestos? Evo, pire krumpir upravo radim, znaš to napred bar? Joj, debi, samo da je hamburger, McDonald's, pomfriti, joj, bože dragi, na šta sam spala? Znam, ja sam sinoć ne svijestio, malo sam u frcu vidio, evo, tu smo ovo, tu ne znamo njima, nije, dobro. Sinoć je legao ko ekrem, ti si ulo za ekrema. Pa da. Dobro, i? Ima jedno deset, jel imamo deset klipova gde glumimo, gde je mene navukla na njen TikTok. I onda kao, ajde da napravimo nešto. Rekao, nemoj mene, molim te. Ja to, znaš ono. Ali jedno sam uradio zbog nje jer mi se popila na glavu. I onda ovaj... I to je ispalo simpatično, ali ispalo je simpatično. I onda je reakcija ljudi, dajte i Đoleta, super je, dobro, ajte vi više toga. I ja napravim jedno 10 klipova gde sa njom glumim, ima dosta toga. I zanimljivo je, ljudima je to zanimljivo. Tako da, mislim da ono, jedan put nedeljno, tako, nemoj više, molim te. Nedeljno i ja učestvujem sa njom. Zasad ste se nagovorili nedeljno. Ja vidim u njenom čutanju i ono... Javno sam ja to sad. I gore, da ne bude da nisam rekao. Oblač ide, kako si naivan, dragi mužići. Moram, brate. Iskustvo je čudo. Dobro, uživat. Ajde, kad smo uveć kod toga, ja bih volio da pogledamo ovaj jedan TikTok gdje ste oboje unutra, pa da malo raspravimo o njemu. A vi obavezno, onaj, kad završi emisija, pogledajte to što sinoć. Taj ovaj konglomerat ekrema, Đoleta ekrema i vjesna. A ja sam Stanija.
Stanija. Aha, to je na farmi, ono kad čitaju ono pismo. Da, da, to da. Iste, o Bože, o Bože, to moram pogledati ja. Ajmo pogledati Đole i Vesna TikTok. Korenje nije izdržalo velike padavine, objašnjava pomoćnik direktora Zelenina Marko Popadić. Kiša natoplja stabla, listnata masa postaje sve teža i teža i onda drveta stradaju jer su natopljena velikom količinom vodom. Poseban problem nam zadaju drva koja rastu ukoso, to jest ne rastu pravo, onda oni pod silom i kišom i vetar koji je blago duvao još više pospešuju da padaju. Ali dobro, slatko je, ovo mi je okej. U principu, ovo su dobre stvari, duhovite, zanimljive i nema veze to. Ja nisam nešto pristali sa online-a i nastupa i sve onoga čime se mi bavimo. Ali ovako neke zezalce i ovo... Da. Ovo ti je dobra, kvalitetna interakcija sa publikom. Znaš, skeneš pažnju. Ne, to baš ka, ali ono što je... Prvo je neka vrsta samozadovoljštine. Znaš, ono, ne znaš šta ćeš od sebe, dan je dug, nemate putovanja. Znam ja svašta, imamo viške energije. Eto to. Ljudi ne znaju, mi smo 20 godina živjeli maltene po aerodromima. Da. Ja kako dođem, ja odem. Meni je kofer spao... Doživotno. To je novi način života u suštini. Novi način života, ali ti... Gdje živiš u hotelu? Ne, gdje odeš u suštini, sada čekaš nešto radiš, ono, ovo kao, drže telefon svi i onda kao, čekaj da pogledam i TikTok, kao, i ovo traje samo minut i kao, nasmeje te nešto, kao, humor. Da, dobiješ da. Onako dobru atmosferu na kraj kraja. Da, da, to je okej, mislim za gledalce. Ali ono što je bitno i za vas, baviš se time, stvaraš nešto, isto to je kreativno. Tako je kreativno. Mato, ja sam dobila jednu novu publiku. To mi u našem poslu moramo da gajimo. Absolutno. I da stalno update-ujemo. To su sad ovi novi viralni termini, izrazi i ostalo. Znači, svake godine neka nova publika se ispili, što se kaže, onako, spremni su već za izlazak, za to da slušaju našu muziku i ostalo. I ja idem u parkica mojom čerkicom koja je prvi razred i njeni vršnjaci, drugari, kažu, jeste vi Vesna Đogani tiktokerka? I kažem, jes. Influencer, kažeš, malo polako. To su novi klinci. To je dobro, ali moraš update-ovat u principu i moraš. Lako je ono, smisao života, lako je trčati 100 metara, ali bukluk je maraton, a vi ste baš maraton ozbiljno. Ozbiljno, da. I to je ozbiljna priča. Red glume, red plesa, red naših pesama i svega. Pa mislim, ta nova deca treba da znaju. Da mi postojimo, ne da ne zaborave. Ne, naravno. Jesam imao potrebu i to je bila ideja, ali ne znači da neće, tako da ćete možda biti opet gost. Nek me pođe, ne bavim se, volio bih napraviti 90. omaž i pozvati vas, ono, Moby Dicka, ovo, te i par ljudi, desetak, možda vol 1, vol 2, vol 3. Da. I da napravim omaž tim nekim vremenima koja... Kad negdje skontaš danas ništa, toliko bila loša, bez ovo, ne govorim o dnevno političkoj i svemu onome što nam zade ratno. Muzički je to bio jedan predivan period. Muzički je bio predivan period. Možda se domaća muzika nikada nije toliko slušala i toliko ljudi volili zapravo da budu u tome. Kao nikada, mislim, stvarno bilo... Da, i bez obzira, ono, neki su sporavali, neki kudili, ali žurke 90-ti, para, ono... Naš narod uvek voli prvo da nešto kudi i da osporava. Znači, prvo je to odbijanje, ne prihvat... Jer je novo. Da, zato što je novo, prosto, šta sada... Šta oni glume? Šta sada oni radi? Evo, i mene sada dosta kritikuju, a zapravo polako već počinju svi da se okreću ka tome i da shvataju da je to budućnost. Apsolutno. E, ajmo pogledati prvo jedan spot, da čujemo, pogledamo. To je nova pjesma, novija, Zabranjena ljubav. Može, da. Pa ćemo se onda malo vratiti taj retro jedan. Ajde. Cilj, nema više cile mile, stigla ovdje Kipić mi. Gdje, brat? Brate. On je dobro, on je... Ne, ne, jednom na aerodrom čekamo, Ace, Lukas, ja radimo. Negdje u neki klub i ja moram da ga sačekam jer bilo ko drugi dođe po njeg, on će pobjeći. Normalno, je samo malo ovo i niđe ga više nešao, normalno. I... Sad je pozadina. Znači ovako vidim tri siluete. Lukas, Mile Kitić i Božo Vreća. To je to, ludilo. Koja je ekipa? Nije Božo Vreća sa njima, nego njih dvojica su normalno odnekud su došli. Aca jedva hoda, jedva je došao do auta. Mile, normalno, brile. Da. I to, i Božo Vreća s 22 kile i kaputićem ovo, ono, rekao, ne, to, mi ne znam, kako su vas pustili na crnu. Da uđete u njeme, ne zna se. Ali eto, prošli su. Veliki pozdrav. Idemo prvo, Zabranjenu ljubav. Gdje sam jebot, imamo sad kamere, ne mogu se znaći. Zabranjena ljubav, da poslušamo, čujemo
lijepe stvari, a onda kad se vraćamo Đoli, Vesta, pardon, Vesta i Đole, uživajte.